dan svima nama i vama koji nas pratite online. Želim vam blagosloveno vreme i želim da vam duhovne uši budu budne, da biste primili stvarno od Boga ono što On ima i za vas, za nas, jer naša snaga stvarno jeste u Gospodu. Ja bih samo želela da danas se malo usredsredim na tu snagu koju mi dobijamo od Boga. Ako osjećate da ste umorni, da ste suvi, da vam je dosta svega, da kao da ste zaustavljeni, da ste zaribali, verovatno je to zato što ste se oslonili na svoju telesnu snagu. Ne mislim samo na telesne mišiće, nego mislim na svoj um, na svoje sposobnosti, na jednom reči na svoju snagu. E, onda se dešava da kao da se usporavate, kao da sve nekako oko vas stoji. I sigurno je to jedan od znakova da vam je potrebna Božja snaga koja donosi obnovu. I sad, Božja snaga može da posluži za sve. Znači, bukvalno, ako vam treba iscelenje, ako vam treba oslobođenje, Božja snaga je tu. Ako vam treba snaga za istrajnost, za strpljenje, za strpljenje sa ljudima oko vas, za strpljenje za situacije koje treba da se razreše kada čekate. Za sve to vam je potrebna Božja snaga. Božja snaga vam je potrebna i za ljubav. Da imate ljubav za ljude oko sebe. Stvarno, Božja snaga može u tome da vam pomogne. Ja ću pročitati šta piše u Isaiji 40 od 28. do 31. stiha. Kaže, zar ne znaš, zar nisi čuo, Gospod, stvoritelj svih krajeva zemaljskih, večan je Bog. On se ne umara i ne posustaje, za razliku od nas. Razum je njegov nedokučiv. On klonulom silu daje i nejakom snagu uvećava. Deca se umaraju i posustaju. Mladići posrću, ali oni koji se u Gospoda uzdaju dobijaju novu snagu, podižu se na krilima kao orlovi, trče i ne posustaju, hodaju i ne umaraju se. Šta reći? To je ono što nam je potrebno. Taj silni, veliki Bog koji nama želi da da svoju snagu, da upravlja našim koracima, da nam da smernice, sve što nam je potrebno imamo u njemu. Prema tome, ja vas pozivam ovog jutra da se opustite, da pustite malo svoje mišiće i da dozvolite Bogu, da dozvolite njegove reči, da dozvolimo njegove reči, da nas iskoriguje, da nam usmeri korak, da nam pokaže ono što mi svojim očima telesnim ne vidimo. Jer Bog uvek ima neka rešenja koja su tu, mi ih ne vidimo, ali su ona uvek tu. I da se odmorimo, prosto da se odmorimo od svoje upale mišića. Pročitat ću samo još jedan stih, Isaija 41.10. Kaže, ne boj se jer sam ja sa tobom, ne osvrći se plašljivo, jer sam ja tvoj Bog. Ja ću te ojačati i pomoći ću ti. Podržat ću te svojom pravednom desnicom. Pa evo, čak i za pravednost. I ako smo zgrešili, Bog nam daje snagu da ustanemo, ako smo pali, da ustanemo, da idemo dalje i u njegovoj snazi da se oporavimo. Isus nam je obezbedio njegovu pravednost tako što je umro za naše grehe. Prema tome, šta čekamo? Hajde da slavimo našeg Boga koji je toliko dobar, koji nas jača, koji nas krepi, koji nam daje odmor, koji rešava naša stanja, koji menja sve, jer danas je novi dan i nova milost. Svaki dan je nova milost. Znači, ta milost nije nešto što se troši kao na ovoj zemlji, nego je ona neograničena. Znači, nikada neće nestati Božjih resursa za sve. Gospode, želimo danas da se predamo u tvoje ruke, da svoje srca otvorimo za tebe, da otvorimo naše duhovne uši i oči, da primimo od tebe
svaku mudrost i snagu koja nam je potrebna. Potreban si nam, Gospode, u svakom trenutku. I hvala ti za današnji dan, hvala ti za novu milost, za novu šansu, za novu priliku da se stvari u nama menjaju. Želimo da se menjamo, Gospode. Želimo da nas tvoja reč koriguje, da nas menja, da stvarno, Gospode, donosi rod u našem srcu. Natopi nas rekom života, Gospode, rekom tvoga duha. Neka je slava i hvala tvome svetom predivnom imenu. Amen. Ostati živ, haleluja. Ti nikad nemaš kraja. Ti si taj koji vladaš, ti si taj koji deluješ. Ti si aktivan Bog, ti si taj koji si Bog u akciji. I ti si taj koji držiš sve pod kontrolom. Haleluja, ti si Bog 21. veka, haleluja. Ti si moderan Bog, haleluja. I ti si Bog koji si uspostavio svoje kraljevstvo ovde na zemlji preko tvoje crkve. I hvala ti da ti posvećuješ svoju crkvu, da ti posvećuješ svoj narod, da ti posvećuješ svoju decu, haleluja. Jer ti si nam poverio mandat, ti si nam poverio zadatak, haleluja. I mi dolazimo sada sa strahom poštovanjem u tvoju prisutnost i mi se ponižavamo i ponizujemo se pred tobom, Gospode, i priznajemo da ti si Bog, da ti si glava i mi smo telo tvoje, haleluja. I mi stvarno želimo podići tebe, tebe koji si dostojan, koji si veliki, večan i svemoguć i moćan Bog, haleluja. Ti si glava, ti si vladar, haleluja. Haleluja, i mi ti dajemo prostor danas, mi ti dajemo prostor da deluješ na ovom mestu, mi ti predajemo ovu duhovnu atmosferu i mi te zovemo, Duše Sveti, da dođeš, da dotičeš naše nutrine koje možda spavaju, naše nutrine koje su možda lenji, haleluja, i mi tražimo tvoju vatru. Mi tražimo tvoju prisutnost da nas probudiš, haleluja. I dobro došao si, Duše Sveti, ti si dobro došao, haleluja. I mi sada izjavljujemo da otvaramo naš misao, da otvaramo naše duhovne oči i otvaramo naše uši oči, da primimo tvoju reč koja je živa, haleluja, koja je delotvorna i koja je kao dvojsečni mač koji je sposoban da razdvoji duha od duše, haleluja. I sve što se postavlja protiv toga, sve što se sada podiže protiv istine, haleluja, mi se suprotstavimo tome i ne prihvaćamo u ime Isusa Hrista, jer preko istine mi se izgrađujemo, haleluja. I naš duh neka prime, prihvata istinu tvoju, haleluja. Haleluja, ja govorim blagoslov na ovome danu. Ja govorim prodor, napredak, haleluja. Ja govorim neka se vrši Božja volja danas u našim životima. Neka se vrši ono što si ti odredio, haleluja. I ništa da nam to ne ukrade, da ne budemo zaustavljeni ni u mislima, ni u našem fokusu, ni u našem prihvatanju, haleluja. Podređujemo se tebi, Duše Sveti, i tražimo tvoju pomoć da primimo hranu koja je sposobna da nas izgradi. U ime Isusa Hrista molimo i crkva kaže amen, amen, haleluja. Možete sesti i vi koji ste kod kuće možete
Možete zauzeti ugodan položaj, ali ne da ležite u krevetu, jer znate, kad čovjek legne, onda jako brzo može da zaspi. Znači, uzmite takav položaj da budete budni. Ako je potrebno, stojite. Zato što znam da đavo radi na tome da ukrade svaku jednu reč. Đavo radi na tome, to je njegovo poslanje, da svaka sejana reč da ne padne u zemlju, već da on to ugrabi i da odnese negde daleko. Ali naša svrha jeste da primimo reč, da ta reč dođe u naša srca. Amen. Ne samo u naše glave, ali u naša srca. I zato reč kaže: čuvajte vaša srca, jer iz njega izlazi život. Amen. Haleluja. Ja vas blagosiljam ponovo i ponovo u moćnom imenu Isusa Hrista. Amen. Jer samo u njemu je naš blagoslov. Evo, ja sam ponovo na redu da vam služim i jako radosno vršim ovaj moj zadatak, jer ja volim da naučavam, volim da govorim i volim da pomognem da rastemo zajedno u duhu, i verujem da pomazanje je na meni, zato što Bog kaže: ja sam te pomazao da otvoriš slijepima oči, da otvoriš gluvima uši i da oslobodiš onih koji su zarobljene. Amen. Znači, pomazanje je tu, Bog je tu, Isus je tu, Duh Sveti je tu, mi smo tu i samo treba da se spojimo. Amen. I ako se spojimo, onda dolazi do ispunjenja onoga zbog čega se tu nalazimo. Haleluja. Ako se sećate, u zadnjih nekoliko nedelja govorimo o tome kako je pametno, kako je mudro i kako je potrebno da budemo u blizini Boga, kako je bitno da poznajemo ko je naš Bog, zato što preko poznavanja Boga dolazi šta? Naša snaga. Amen. Jer oni koji poznaju Boga, oni su jaki. I isto sam spomenula to da naš život je faktički jedan trening centar. Naš život nije penzionisan. Znači, mi smo uvek u pokretu i uvek smo u nekom procesu što je Bog odredio za naše živote. I zato je jako bitno da shvatimo Božje namere, da shvatimo njegove načine delovanja, jer svaka sezona u našem životu je drugačija. Amen. Naš život nije monotonan. Slava Bogu za to. Nekad smo gore, nekad smo dole. Ali je to potrebno. I je to bitno i to je sve u Božjem planu. Tako da, kao što je Pavle rekao, radujte se ako prolazite preko iskušenja, jer to je za vašu izgradnju. Amen. Znam da je teško reći na to amen, ali da kažemo amen. Amen. Haleluja. I za početak ja bih htjela da čitaću samo jedan stih za početak i razradit ćemo ovaj stih, jako je poznat. 2. Timoteja, 4. glava, 7. stih. Ponovo ću govoriti u Pavlu, jer on na neki način isto je naš primjer. I znamo da on je rekao: sve ću smatrati smećem samo da upoznam njega i silu njegovog vaskrsnuća. Čovjek koji je bio zavistan na Boga, on je rekao: sve mi je smeće, ovisan na Bogu. Znači, sve mi je smeće i jedini fokus, jedini cilj u mom životu da poznam njega i snagu vaskrsnuća. Znači, on je težio prema tome i na osnovu ovoga je služio. A isto ovako, pre kraja njegovog života, on je rekao: dobar boj sam bio, trku sam završio i veru sam sačuvao. Amen. Amen.
dobar boj sam bio. Ako pogledamo njegov život, možemo da vidimo da on govori o sebi kao o ratniku. Jer samo ratnik zna kako treba se boriti. Znači, on preko tih životnih situacija u kome se on nalazio, on se istrenirao kao ratnik. Zato su bili potrebni te momenti da ojača njegove mišiće. Onda govori, trku sam završio. To tu uspoređuje sebe sa atletičarom. Atletičar nije samo ratnik, ali on se trenira na neki drugi način. I onda kaže na kraju, veru sam sačuvao. To je osoba komu je nešto povereno, neko blago, povereno je zato što taj drugi ima poverenje u njega i ostavio nešto jer zna, a on će to sačuvati jer to će da ceni. Jer puno hrišćana koji počnu hrišćanski život imaju veru, ali ne završe trku. Ili završe trku, ali izgube veru. Ili samo se bore, istrenirani su za borbe, ali zaborave da u životu ima više sezona i više dimenzija Božjih delovanja, kako on funkcioniše. Sad zamisli da dođe ratnik u patikama, u atlet majici i da se sprema za bitku. Nacrtaj sad u glavi. Atletičar, ratnik koji nije naoružan, nije obučen kao ratnik, ide na front, ide u ratnu zonu, a nema svoju ratnu opremu. Ili druga slika. Zamisli atletičara koji ima patike, ništa mu ne treba, on će sad da trči i ide da se bori, a nema sa čime. Hoću s tim da kažem da moramo prepoznati Božje vodstvo i u trenutačnom stanju na čega smo trenirani. Ove tri slike što je Pavle napisao, sve je to potrebno u našem životu. Ne možemo se samo fokusirati, ja ću da sada isteram demone, sad ću ja da vežem, ja sam ratnik, pa izvadim pištolje, pa bacam bombe u neprijateljski tabor. Biće to potrebno, jer sve ove tri stvari je u Bibliji i ne možemo se samo fokusirati na jedno. Sve te tri nas stavljaju u jednu sliku, ali naša je stvar da prepoznajemo kako Bog nas trenira, u kojem sezonu se nalazimo, da budemo opremljeni na ispravan način. Destinacija je određena, ali zavisi kako ćemo mi ići u tom pravcu. Ako Bog nas šalje kao ratnika, onda ne možemo ići u patikama i u atlet majici. Ako Bog šalje da trčimo trku, onda to znači da onda mi ne treba oružje, jer to će mi biti samo teret. Vući ću nešto sa sobom što u tom trenutku nije mi potrebno. Šta je, kad vidimo atletičara, tamo se radi o brzini. Moraš biti brz. Jevrejima 12 kaže,
moment. Pošto smo, dakle, okruženi tolikim oblakom svedoka, odbacimo svaki teret i greh koji nas tako lako zapliće i istrajno trčimo trku koja nam predstoji. Prvi stih, Jevrejima 12.1. Ako primetite i pogledate unazad, šta smo sve učili u prošlosti? Učili smo o našem identitetu. Ko smo mi u Hristu? Koji je naš položaj? Šta je naš poziv? Koji je naš mandat? Isto smo tako učili o proklamaciji reči, o važnosti da znamo šta da radimo sa reči i sve to da spojimo sa verom. I isto smo govorili ili prošli smo jednu sezonu očišćenja samih sebe. Znači, priznavali smo naše grehove, naše nedostatke, naše greške i upravo tako Pavle opisuje atletičara. To je bila ta sezona kad je bilo vreme da odbacimo svaki teret i greh. Jer ako imamo greh, ako imamo neki teret, onda ne možemo da trčimo jer će nas zaustaviti. I sad pogledaj malo u svoj život. U kojoj fazi se nalaziš? Gde te Bog sada poziva? Da li imaš neke situacije gde treba da trčiš, gde se traži brzina? Ili sad te Bog trenira kako da koristiš helma, kaciga spasenja, štit vere, oklop pravednosti, jer to ima sve svoju ulogu. Nije uzalud napisano ništa u pismu. I Bog želi da nas istrenira kako da koristimo mač. Kada da idemo u napad, kada da stojimo. Šta da radimo sa kacigom spasenja. Kako da čuvamo naše misli. Kako da selektiramo šta ćemo pustiti u našu glavu. Jer puno laži dolaze izvana. Laži iz sveta koji imaju drugu sliku nego što je slika u Božoj reči. I onda treba da stavimo kacigu koja će zaštititi naš um. Jer ako nemamo kacigu, onda te misli može jako, jako lako da nas pogode. Ali treba da se istreniramo. Aha, ovo je Bog, ovo je svet, ovo je istina, ovo je laž, ovo je prevara, a ovo nije. I Duh Sveti je zato bio poslan da nam pomaže. I zato, kao što je Miro u jednom propovedi rekao, da mi smo u trening centru, ne kao u crkvi, ali u Božjoj porodici mi smo u trening centru. I ne možemo izostaviti treninge. Ne možemo izostaviti takve vežbe koje su nam neugodne. Ako ste već pokušavali da vežbate i mišić koji nije navikao na određene vežbe, tamo ćeš imati upalu mišića. I pošto ti je neugodan osjećaj, ti ćeš zaustaviti ceo proces treninga zato što ti nešto boli. Ali ako nastaviš sa treningom, te mišići će se ojačati. I upravo zato Bog nekada vrta do tebe. Zato što želi da taj mišić koji je neprimećen u tvom životu, da fokusiraš na to da bi on mogao da nas istrenira u svakoj obliku, ono što sam sad rekla. Da te trenira za vojnika i možda kažeš ja ne želim da idem u borbu, ali to ne mi određujemo. To je život i nekad ćemo imati
borbe u našem životu i mi ne možemo to zaobići. I ne možemo reći, Bože, meni se to ne sviđa, ovo je jako teško. Ja ne mogu da uzmem te čizme, ja ne mogu da uzmem mač jer je jako težak, nemam snage, ali život je takav. I Bog je već dao sve ono što je nama potrebno. Druga Petrova kaže da Bog nam je sve podario što nam je potreban za pobožan život. Studenti, kad izlaze na ispit, imaš dve vrste studenta. Oni koji se spremaju pošteno na svaki ispit. Oni imaju debele knjige od svakog predmeta. I ako žele da prođu taj test, oni moraju ne samo da pročitaju, ali već da nauče. I ako nauči sve što treba, on će hrabro izaći na test, jer mi ne znamo i oni ne znaju koje će pitanje izvući. Ali on ima tu sigurnost, ja sam spreman. Bilo koja tema, bilo koji oblast u toj knjizi, ja to znam jer sam ulagao vrijeme i trud da to naučim. I onda imaš te studente koji uzmu knjigu i samo, možda će ovo biti, pa ću samo ovo da naučim, ono drugo će da izostavi. Taj neće da položi ispit. Isto, zašto ovo govorim? Jer Bog daje svakome od nas iste ispite. Zato je potrebno da ne izostanemo sa treninga. Zato je potrebno da učimo. Zato je potrebno da sarađujemo sa Duhom Svetim. I onda kad kukamo uveče poslije treninga, kad ne možeš se okrenuti u krevetu, joj, boli mi noga, imam ovo, imam ono, ali ću nastaviti jer imaš cilj. Amen. Imaš cilj. Iako boli, iako plačeš, ti imaš cilj. I to je potrebno da znamo da Bog nas je pozvao sa ciljem. Iako mi to će zaboleti, iako će ljudi mene ostaviti, ne znam zbog kojeg razloga, ali ja moram biti u tom trening centru, ja moram da budem spremna za svaku situaciju u mom životu. Kad idemo u borbu, onda se ne borimo protiv ljudi. Ne borimo se protiv braća i sestara. Ovo tako hoću da naučimo. Da dođe do jedinstva. Ako mi idemo u borbu, mi se borimo protiv neprijatelja. Amen. Ne protiv Petra, ne protiv Marije, ne protiv Sneže, ne protiv ne znam koga. To nije naša borba. Naša borba je protiv neprijatelja. I to oružje mi dobijemo ne da uništemo jedne druge, ne da omalovažavamo jedne druge, ne da se takmičimo ko je bolji, ko nije, ali da pobedimo našeg neprijatelja. A naš neprijatelj je zajednički. Isti nam je neprijatelj. Amen. I zato je potrebno da budete hrabri u tim molitvama kad idete u tu zastupničku molitvu. Da budete hrabri protiv borbe sa neprijateljem. Da znate ko si. Da znate da u toj borbenoj liniji, imam braću i sestre s kojima ću zajedno pobediti tog jednog neprijatelja. Ali moraš obući ratničku opremu. Kad idemo na trku, kad treba da trčimo, onda nemamo neprijatelja. Onda imamo suparnike. Zajedno trčimo. Amen.
Svako ima svoju liniju. I šta treba da radimo da budemo uspešni trkači? Imaš patike. Sad su moderne ove patike koje su lagane ko perje. Sniža ima takvu laganu. Znači, ni ne osjetiš da imaš na nogama. Znači, skroz najlakše se obučeš. Odbacuje svaki teret. Teret sa posla, teret sa porodice, teret iz crkve, teret od života. Odbacuješ greh. Očistiš se greha da bi mogao da trčiš. I kad staneš na liniju, ti imaš svoj fokus. Ti znaš zašto Bog je tebe pozvao. Nećeš gledati na onu tuđu trku, na tuđi traku. Tebe to ne zanima. Ti gledaš na svoju. I Bože, daj nam mudrosti. Daj nam snagu da ostanemo na svojim pozicijama. Što uvek govorimo. I govorit ću da svi smo mi različiti. I nemojmo se uspoređivati ko je bolji ako nije. Ko je brz ako nije. Ko ima kakve talente. Ali ti fokusiraj na svoj poziv. Fokusiraj na tvoju traku. Jer Bog je taj koji te osposobljava da trčeš. Kao što smo pevali danas. Leteću visoko kao orao. Amen. Iznad svega, oni koji se uzdaju u Boga neće se klonuti, ali njihova snaga se obnavlja. Moja snaga ne dolazi od vas, moja snaga ne dolazi od čoveka, ali moja snaga dolazi od Boga. I Pavle je to znao i kaže, ja sam završio svoju trku. Trka sa preprekama, ali ja sam završio. Nisam odustao. I vi za mene ste heroji. Heroji, ljudi. Toliko godina verno stojite. Sa plačom, sa ranama, sa padovima, sa usponama. Ali slava Bogu, tu smo na liniji. Amen. Tu stojimo na liniji. I Bog nas prevede preko teških situacija. I onda kad prođeš jednu prepreku, kažeš, Bože, hvala ti. Bože, hvala ti da si mi držao ruke. Bože, hvala ti da si mi podigao glavu. Bože, hvala ti da Duh Sveti je u meni i zbog toga sam izdržala. I na kraju mogu reći, Bože, ja sam završila svoju trku. Neću se vratiti u svet. Neću kritizirati braću i sestre. Jer oni su deo mog zajedništva. Oni su tvoje telo isto kao ja. Ja ću ih podržavati na njihovim trkama. To je naša uloga. Da budemo u zajedništvu. Ali ne možemo odbaciti ni jedno od ovih tri stvari. Treća stvar kaže, sačuvao sam veru. Sačuvao sam veru. Sačuvao sam svoj poziv. Sačuvao sam svoj uticaj. Sačuvao sam svoj mandat. Završio sam moj zadatak. Ono što je meni bilo povereno, ja sam sačuvao. I to je pobeda. Kad čitate Otkrivenja, kad anđeo govori tim sedmorici crkava, kad govori, onaj koji će izdržati do kraja, taj će primiti krunu slave. Amen. Taj koji izdrži do kraja, sačuvaj ono što ti je povereno. Sad kad smo bili na putu, ja sam bila jako iznenađena, šokirana, posramljena na neki način, zato što vidim da na tom delu sveta koliko je cenjeno hrišćanstvo. Mi
možda što imamo hrišćansku pozadinu, nama je to tako svejedno. Ma ovi nisu dobri, ovi nisu dobri, ovi ovo naučavaju, ovi ono naučavaju. Mi smo najbolji. Mi. Pajo. Pa ja. Pa ja. Ali tamo sam vidjela jednu sliku o tome kako oni čuvaju, poštuju svako naučavanje, kako sarađuju, kako svaki jedan hrišćanin, kako se trudi da pomogne onem drugome, kako su povezani, crkve su povezani. Kad se neko obrati, na primjer tu u Silbašu, ali osoba je iz nekog drugog grada, onda ja šaljem tamo jer imam dobre odnose. Da se tamo ugradi u crkvu. I to je ono zajedništvo. Nemojmo misliti i nemojmo imati taj stav da mi smo hrišćani pa mogu sve da radim. Ne. To je jedno blago. Ljudi, to je blago da možeš biti hrišćaninom. To je jedno blago da je Bog dao milost da ti možeš njega da poznaš. Čuvar blaga. Moramo biti ratnici u svakoj formi. Moramo biti dobri atletičari koji znamo brzo da trčimo i treba da budemo oni koji čuvamo blago. Da bismo mogli mi reći jednog dana, što je Pavle rekao, borio sam dobru bitku, možda nekad sam promašio, ali Bog je držao moje ruke sa mačom. Znate da sami nemate tu snagu da držite mač. Ali ako ispravno koristimo, a imamo ispravne namere, onda Bog je taj koji će pomoći da pogodimo sve što treba da pogodimo. Borio sam dobru bitku. Završio sam trku. I zadržao, sačuvao sam veru. Ove tri stvari idu u paketu. I jedna greška što se još događa da uspoređujemo sebe sa drugim ljudima u takvom smislu, a ovaj je zastupnik, ja nisam, ovaj je ratnik, ja nisam, ja sam atletičar i onda osuđujem onog koji je ratnik, osuđujem onog koji se moli. Ali to nije ispravno, jer svaka osoba je u jednoj određenoj fazi treniranja. I možda tebe sad trenira Bog da čuvaš tajne. Neko ne zna da čuva tajne. Ti kad nekome nešto kažeš, on je tako uzbuđen da to odmah kaže drugome. Ali to je tajna. I Bog nekad poveri nama stvari. On nas testira da li možeš držati usta. Nije naše da kritiziramo druge šta oni rade, već da prihvatimo vođstvo Duha Svetog, da svaka osoba se nalazi na tom putu i Bog zna šta treba s njim da radi. Amen. Možda Bog te trenira kao trkača, ali doći će vreme kad ćeš morati obući opremu i boriti se. Biće ti to potrebno. Haleluja. Treba da tražimo milost da se podredimo treningu. Neka to bude naša molitva. Jer ne možemo raditi stvari kako mi želimo, kako mi osjećamo. Kad dođemo u crkvu, onda
Ne slušajmo samo ono što nam se sviđa, već ono što nam je potrebno. I tu puno puta napravimo grešku da, a to nije za mene. To je za onog koji sedi pored. Daj Bože milost da primim ono što je potrebno. Da slušam ono što je potrebno. Da podržavam onih koji su pored mene. Hoću da završim. Danas sam bila kratka, ali jasna. Ovo ćemo raditi na kućnoj grupi. I to je široka oblast razgovora i pitanja i da imamo uvid u sve ove stvari. Ovaj trening uopšte nema veze sa godinama. Znači, nemojmo izgovarati da ja više nisam u tom rangu, da neka to rade mladi, ali to je za svih nas. Možda neki smo se obratili ranije, neki ste se obratili kasnije, ali svi treba da prođemo. Ako student ne prolazi neki test, ima drugi ispitni rok, ali mora da prođe, jer ne može ići dalje. Amen. Znači, mi isto ne možemo izbeći neke stvari, da li se nam to sviđa ili ne. Možda Bog izgrađuje naš karakter i možda kažemo, a to meni ne treba, ja sam dobar u ovome. Ali ako padnem na tom testu, posle možda 10-20 godina, morat ću proći, jer ako ne, onda će zaustaviti proces mog rada, proces služenja, proces mog života. A ključ svemu tome jeste podređenost milosti Duha Svetog. Amen. Bože, vodi me. Vodi me, ja želim da budem poslušna. Želim da radim ono što treba da radim. Iako mi to boli, iako mi je to neugodno, iako je to nešto novo. Neko nam je dao džak peska za vežbanje za mira, da se njegova kičma ojača, a nije korišteno. Zašto? Zato što je nešto novo, zato što je to teško, zato što treba da se odvoji se vreme. Ali to je ta odlučnost u našim srcima da, Bože, neću da se predam. Ako su tegovi teške u treningu, pomozi mi da dignem. Jer nisi slučajno to meni dao. Jer verujte, dolazi probuđenje. Amen. Da li verujemo da dolazi probuđenje? Amen. Dolazi probuđenje i ljudi čekaju da se pojave sinovi Božji. I sad je vreme treninga. Da bilo koji čovjek dolazi, koji će vidjeti tvoje svetlo, mi moramo biti full opremljeni. Mi moramo njima dati rješenje. Šta ti je problem? Aha, ovo je lek. Oni će doći kao kod lekara. E, ovaj i ovaj problem imam. Šta tvoj Bog kaže za ovo? I onda ćeš morati trčati s njima zajedno. Morat ćeš njima pomoći kako da se snalaze. I to je naša uloga. Jer Bog želi da se proslavi preko crkve. Amen. Znači, radujte se, ljudi. Nemojte biti tužni posle ovoga, ali donesite nove odluke. Ne samo 1. januara. Da, u ovoj godini ću ovo i ovo i ovo. U ovoj godini ću smršati. Ne, svaki dan je novi dan. Iskoristimo svaku priliku. Bože, pomozi.
Ne volim sebe da sam takva, ali pomozi da prolomim to. Da ulažem u sebe, da čitam više, da funkcionišem na tvoj način. Da prepoznam, ne da pucam sad bez veze. E, imam, do Bogu je dao pušku, sad ću ja da pokažem. Znate Policajnu akademiju, kad gledate tu seriju, ima taj visoki koji kad dobije pištolj, svugde bi pucao. Ali ne može svugde pucat. Bog ti je poverio onda kad je to potrebno. Haleluja. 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 Nebeski Oče, ja ti zahvaljujem za reč tvoju. Ja ti zahvaljujem da možemo biti pod tvojim vodstvom, da ti možeš biti naš trener, da ti možeš biti taj koji upravlja našim životima i hvala ti da ti imaš dobar plan. I mi te molimo, Gospode, sada da nama pomogneš da uskladimo naš život sa onom što ti imaš za nas. Da budemo dovoljno disciplinirani u duhu da sarađujemo sa tobom. Da ono što tražiš od nas, da mi to uradimo. Daj nam duha poslušnosti. Daj nam duha podređenosti. I pomozi da slijedimo tvoja uputstva. Ako treba da trčimo našu trku, pomozi da se otarasimo svakog greha i tereta. Da olakšamo taj put. Ako treba da se borimo negde, da se suočimo sa neprijateljem, ti nam pokaži kako to da uradimo, koju reč da koristimo, da prepoznajemo njihove namere, da prepoznajemo njihove taktike, strategije. I pomozi nama da se ne povučemo onda, već da stojimo na tom mestu gdje ti nas želiš da budemo. Ako želiš, Gospode, da nas naučiš da čuvamo tajne, da čuvamo naša srca, da čuvamo našu veru, pomozi, Gospode, da naše srce se menja, da bude u skladu sa tobom. Mi ne želimo odustati, već želimo završiti našu trku da primimo krunu slave. I Duše Sveti, mi ti dajemo prostor, mi ti dajemo dozvolu da radiš u nama i preko nas. Da budemo spremni na ta vremena koja su pred nama. I hvala ti da ti nas vodiš, hvala ti za tvoju milost, hvala ti za tvoje osposobljenje i hvala ti da ti nas ne ostavljaš. U ime Isusa Hrista se molim. Amen. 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 Budite blagoslovljeni. Gospodnja večera je savez između Boga i nas i sa tim činom mi se prisjećamo što je On uradio, kakvu žrtvu je On doneo, da je platio cenu, očistio naša srca, očistio naše motive i dao jednu novu šansu za život. I Bogu hvala za to, za njegovog sina, da je on samovoljno išao na krst umjesto nas, jer plata za greh je smrt, a on nam je dao večni život. Tako da ja bih zamolila Mira i Boleta, ako možete da dođete i da podelite hleb i vino. I da zahvalite za krv. Možete se pomoliti.
Haleluja, nebeski Oče, ti zahvaljujemo za tvoju žrtvu na Golgotskom krstu, zahvaljujemo za tvoje telo, da ti si jednostavno dobrovoljno primio našu kaznu, da svaki greh, svako prokletstvo, sve je bilo stavljeno na tebe i da u tvom telu jednostavno ti si napravio tu razmenu, da mi smo mogli primiti milost, da smo mogli primiti večni život radi tvoje žrtve koju si uradio za nas. U ime Gospoda Isusa Hrista. Amin. Hvala ti, Gospode, za sve što ti učinio na Golgoti za nas. Hvala ti što je na Golgoti sve svršeno i što smo zajedno s tobom umrli i vaskrsnuli, što smo nova stvorenja. I hvala ti za ovu krv koja je prilivena kako bi mi mogli da živimo pobjednički život, Gospode, ovde na zemlji dok se ne sretnemo sa tobom. Amen. Zato je taj savez. Znači, ako je nešto bolesno, uzimamo sa verom. Jer njegovo telo je bilo stavljeno na krst zbog naše bolesti, našeg siromaštva i našeg prokletstva. I kako uzimamo hleb, uzimamo vino, neka se događaju promjene u našim životima preko ovog saveza. Amen. Uzimamo.